Dobar dan. Vi gledate Uz jutarnju kafu sa Kurirom. Ja sam vaš domaćin Ratko Femić i jutros nećemo da prelistavamo štampu jer smo malo zbog ovog ozbiljnog zahlađenja naišli smo na neku gužvu u saobraćaju i onda je došlo do nekog malog kašnjenja. Ozbiljno zahlađenje ako ste juče imali 40 stepeni na polju, a danas 25, za 15 stepeni niža temperatura, koliko god da je 25 stepeni nešto prijatno. Danas je drastična razlika. Ali danas ćemo o nečemu sasvim drugačijem, plemenitijem i lepšem. Bavit ćemo se malo umetnošću, umetnošću pokreta. Moj gost, prvi za ovaj dan je Aleksandar Saša Ilić, baletski igrač. Saša, dobrodošao. Hvala vam. Pa ajde da vidimo šta se to novo dešava na baletskoj sceni. Imamo i Belef sad. Pa ćemo onda da krenemo malo i da možda posavetujemo neke mlađe ljude koji bi se možda odlučili da krenu vašim stopama. Pa evo ovako, mi smo juče doputovali iz Vranja gde je održan treći međunarodni kamp za umetničku igru koji je okupio ove godine rekordan broj dece, preko 50 polaznika je bilo. To je jako važan strateški kamp koji je vezan za umetničku igru i obrazovanje jer smo pomereni iz Beograda, decentralizowana je igra, a kroz 10 dana mi zaista pružimo jedan vrhunski program. Ove godine smo okupili 5 profesora, dakle dvoje iz klasičnog baleta, polja klasičnog baleta i troje iz savremene igre i moderne igre. Navešću njihova imena, to su Bahram Joldašev iz Rusije, Lidija Pavlović iz Srbije, Isidora Stanišić iz Srbije, Ema Janković iz Hrvatske i Tomek Pomersbach iz Poljske. Ono što je isto tako važno, da smo imali polaznike iz Slovačke, iz Makedonije i čak 6 polaznika iz Vranja. Dakle, to je internacionalni kamp. To je internacionalni kamp i evo ove godine postoje stvarno ovako jedan svetski, da tako kažemo, regionalni kamp za umetničku igru. Isto tako mi završavamo sa gala koncertom gde prezentujemo kroz 10 dana šta su to naši polaznici uradili u Domu vojske. Zahvalio bi se ovom prilikom Domu vojske koji nam je ustupio scenu. Gala koncert koji okupi naravno sve zainteresovane iz Vranja i regiona da vide eto šta je to što su naši polaznici radili tokom tih 10 dana. Dakle, posle tog kampa koji je jeli, održan u Vranju, vi ćete da imate taj gala koncert ovde i polaznici će moći da prisustvuju. Pa da vam kažem, dobra ideja. Nismo o tome razmišljali zato što je veliki je to projekat. Mi smo dakle pre godine počeli sa 20 polaznika, a ove godine smo se duplirali ne samo sa polaznicima nego i sa kadrom koji drži dakle radionice i seminare. Gala koncert bi svakako u budućnosti trebao da se prezentuje više dole po regionu. Lako je organizovati nešto u Beogradu, da vam kažem, ali teško je kada se pomerite malo dole. To jeste ideja, naravno, tima koji organizuje Summer Dance Camp Vranje. Vidjet ćemo od sledeće godine, dakle, da li ćemo ga prezentovati i u Beogradu ili negde u okolnim gradova oko Vranja. Dobro, dakle, ima interesovanja dece, klinci se interesuju za igru i za pokret, ali vratit ćemo se ponovo na najmlađe, jeli, u ovim stvarima, ali da vidimo šta se to dešava, šta biste preporučili na Belefu. Dakle, evo, mi se sada nalazimo malo više od polovine, dakle, 26. programa Belefa pod sloganom Letim kulturno, koji je počeo 23. juna. Nekako kako se program odvija, sve je veće interesovanje. Ne smem da kažem sve je bolji program, jer svaki program je dobar do sada bio, ali nekako ovo su evo sada u završnici neke zvezdice koje smo čekali sve vreme. Juče je počeo sedmodnevni performans umetnice Snežane Arnautović-Stjepanović, koja će kroz 7 dana preispitivati sopstvene grehove, odnosno pojavnosti grehova sa svojim kolegama, najvažnijim predstavnicima iz performansa i vizualne umetnosti. Takođe, dakle, nas očekuje već kroz 2 dana, ovde mi je i podsjetnik, 21. izvinjam se, u sredu, dakle, sledeće nedelje, veliki značajan koncert za koje vlada veliko interesovanje, gotovo da nema više karata, to je velika svetska zvezda Femi Kuti iz Velike Britanije, a već svi o tome pričamo da se ovogodišnji Belef zatvara sa koncertom Bajage u bašti SKC-a.
Još tokom ovih, evo, da kažemo, 10 dana biće predstavljene dodatni koncerti u Skupštini grada. Aktualne su izložbe mladih autora, odnosno fotografa i umetnika Nemanje Maraša, Lidije Antonović i Mile Stijak, koje svaki dan publika može besplatno da pogleda u nekoliko galerija u SKC-u. I naravno, ono što je isto tako važno, uskoro nas očekuje, dakle, pokretna instalacija Teatra Mimart, jedan sjajan performans koji će se održati 23. To je, dakle, sledeći petak. Da, ali vidimo da su čak i neki tradicionalni festivali ugroženi zbog, recimo, nekih finansijskih mogućnosti ili nemogućnosti, i to ne samo u Srbiji, već u čitavom svetu. Kako Belef uspeva tako dugo? Naravno da mora da postoji strategija finansiranja velikih projekata kao što su festivali. Belef festival ima svoju tradiciju, dakle svoj kontinuitet, već na neki način prepoznat. Ove godine ja sam na poziciji umetničkog direktora, pa se možda i taj profil malo samog festivala izmenio, odnosno dodatno smo uveli umetničku igru i performans koji dugo godina nije bio zastupljen na Belefu. Ali Belef je naravno podržan od strane grada, to je dakle jedan značajan festival koji grad podržava, vrlo je važan i u, da tako kažemo, ovom turističkom aspektu, zato što veliki broj turista gostuje, odnosno prolazi kroz naš grad u tom periodu, dakle kraj juna i ceo jul, kada uglavnom, dakle, teatarske kuće ne rade, ponuda, dakle, tog sadržaja, umetničkog sadržaja, jedino može da se predstavi kroz Belef, i to je važno, zato što je obostrano, dakle, ako podržite jedan ovakav projekat, sigurno se ta sredstva na neki način i vraćaju. Isto tako, Belef je ove godine podržan od strane Ministarstva kulture i informisanja, dakle, to su neki, da tako kažemo, neki naši strateški partneri u kojih mi, nažalost, moramo da očekujemo, jer sponzor je manje. Evo ovde moram da kažem da ovde uglavnom imamo neke kritičke tonove, ali ovo stvarno moramo da pohvalimo. Jer ako treba nešto da opstaje, narodu nikad dovoljno, da kažem, umetnosti, kulture, to nam treba, pogotovo neki tradicionalni festivali, to je stvarno je bilo katastrofalno da ne može da se održi. Potpuno se slažem. Publika Belefa je onako, da kažem, malo probirljiva publika i očekuju oni svake godine to nešto. Upravo tako, dakle, da i politika je, dakle, bila ovogodišnjeg Belefa da se velikom broju mladih autora pruži mogućnost da predstave, dakle, i sebe i svoje radove, jer je teško doći, dakle, do pozicije da imate obezbeđenu produkciju za svoje projekte. Slažem se da je publika specifična za Belef, ali isto tako, eto, ja uvek ponavljam da je veliki broj turista koji dolazi, dakle, u Beogradu u ovom periodu, i svakako je i ona naša publika. Da. Pa dobro, ali evo, pomenuli smo pre početka gostovanja Ohrid. Dakle, šta biste nam rekli o tome? Isto tako jedan važan projekat koji je nastao u okviru Instituta za umetničku igru, to je, dakle, diplomska predstava prve generacije studenta pod nazivom Nušić triptih. U koreografiji, evo, opet Isidore Stanišić, naše sjajne koreografkinje, koreografa Mačeja Kuzminskog iz Poljske i samih studenta. Sada šta se dešava sa tom predstavom, to je upravo, da tako kažemo, ta transformacija iz diplomske predstave. Tu predstavu preuzima EU Transition Dance kompanija koja je osnovana ove godine i koja bi zapravo u stvari trebala da počne sa radom od 1. oktobra. Ono što smo mi uradili, dakle, napravili smo jednu malu vertiru. Određeni, dakle, selektori su pogledali i sam, dakle, plan našeg projekta i predstavu, pa su nas nekako i pozvali da odmah gostujemo ovo leto. Studenti, da tako kažemo, igrači i Transition Dance kompanije će se predstaviti u nedelju, sada, dakle, 16. jula u okviru festivala u Ohridu, a onda nakon male pauze će biti predstavljeni u okviru Nišvil Jazz Teatar festivala, što je jako važno. Dakle, eto, ponovo se vraćamo na jug Srbije, gde će se ponovo igrati, gde će se ponovo popularisati umetnička igra. Što je važno za Nušić triptih, dakle, da se ove godine Nušić obradio kroz nekoliko različitih formi, a evo i napokon kroz jedan, da tako kažemo, savremeni plesni vokabular, po prvi put je postavljen, dakle, u jednom savremenom plesnom kontekstu. Da. Dobro, interesantno je, vi sada pominjate, ovde smo, uglavnom imamo dosta i političkih tema i često pominjemo decentralizaciju, dakle. A ono što se stalno
govori u tim nekim okvirima da bi trebalo više dati ovlašćenja lokalnoj samoupravi. I to uglavnom govori opozicija. A čim dođu gore, čim dođu na vlast, odmah se zaboravlja na tu ideju decentralizacije. Ali vi ste to nekako, jeli, baš što se tiče igre, evo kroz ovih nekoliko primjera, vidim da se to, da ste uspeli to da uradite, da se približava to nekoj publici, da kažem, a i budućim koreografima, baletskim igračima, jeli, mlađim kategorijama koje su zainteresovane za ovo? Neophodno je stalno ulaganje u umetnost, dakle, samo polje umetničke igre, pogotovo kad govorimo o klasičnom baletu, je izuzetno skupo. Dakle, neću da kažem da je to elitistička umetnost, jer se ne slažem sa tim, umetnost pripada svima. Ali je važno pronaći modalitet, dakle, na neki način dovesti umetnost u gradove gde prosto sama struktura grada ne podržava neko pozorište ili uopšte nemaju mogućnosti da se tamo sprovede umetnička igra. Mi imamo veliki problem sa baletskim školama, jer je malo baletskih škola u Srbiji. U svakom gradu postoji muzička škola. Dakle, veće interesovanje nego što ima škola. Upravo tako. U svakom gradu postoji muzička škola. Mislim da bi to trebalo da bude pravilo i sa baletskom školom. Nije lako isto tako otići u malu sredinu gde su ljudi suočeni sa velikim brojem problema egzistencije same. Pa onda vi dođete s jednim projektom, eto, mi ćemo sad da vam predstavimo umetničku igru. Teško je ih ubediti da je to važno za neke manje sredine. Mi smo uspeli to, dakle, u Vranju, sa gradom Vranje, koji je podržao u samom startu naš projekat dolaska baletskih igrača i savremenih igrača i da se prosto na neki način upozna sredina Vranje. Vranje je bogat kulturni grad i nije slučajno izabran kao mesto da se balet i savremena igra pomere iz Beograda dosta južnije. Mi očekujemo, naravno, da će vrlo brzo tamo biti završena rekonstrukcija njihovog pozorišta, što će svakako olakšati i neke buduće možda planove koje su vezani za umetničku igru. Dosta ljudi onako imaju, da kažem, i predrasuda prema ljudima i publici, možda iz unutrašnjosti. Pa sam ja, čak sam se jednom prijatno iznenadio, išao sam da radim neku reportažu na koncert klasične gitare u Aleksandrovac. Ja sam se jako iznenadio kako su ljudi, bila je dupke puna sala, ljudi su došli, ljudi su iščekivali taj događaj. I to je, znate, koncert klasične gitare. Meni je to bio prvi koncert klasične gitare da dođem da kao odslušam tamo. Ljudi su baš onako kao publika, vidi se da su željni kulture. Treba spustiti, dakle, to od Ozgo negde, jeli, iz Beograda, dalje. Ali evo, interesuje me to što ste rekli oko tog interesovanja dece. Jeli, kažete da je malo baletskih škola u Srbiji. Koliko inače baletskih škola radi? Jeli, u unutrašnjosti, koliko radi baletskih škola? Pa pored, dakle, tri državne baletske škole, to je baletska škola u Beogradu Luja Davičo, Novosadska baletska škola i baletska škola Dimitrije Palić, mi imamo par, dakle, isturenih odeljenja u Vojvodini koje pripadaju baletskim školama. Dimitrije Palić, baletska škola Novi Sad, kao i baletska škola Luja Davičo, ali sve, dakle, što je dosta južnije, mi nemamo te kapacitete da se sprovede. Imamo logistiku, imamo ljude koji su spremni da rade, edukuju mlade, talenat nam ne nedostaje. Dakle, mi smo evo sada kroz ovaj umetnički kamp imali prilike da vidimo 6 polaznika iz Vranja koji su kroz 10 dana došli do određenih veština i uključili se u samo izvođenje gala koncerta. Mislim da je važno raditi na toj strategiji kako, dakle, poboljšati obrazovanje, osnovno obrazovanje u smislu umetničke igre, a svakako da je to jedan od projekata Instituta za umetničku igru. Da, a da li ste u deficitu sa dečacima, sa muškim baletskim, sa baletskim igračima? Pa da vam kažem, klasičan balet je postao jako popularan za dečake zato što znaju da su, prvo su zaštićeni, drugo da je lakše doći do posla. U savremenoj igri nemamo taj problem, veliko interesovanje dečaka za savremenu igru, ali evo, i ovo neka bude prilika da pozovemo sve hrabre momke da dođu i da vide šta je to klasičan balet. Mi stalno pričamo da je klasičan balet jedna muška profesija gde su žene jače od muškaraca po izdržljivosti, po disciplini, po samoj, dakle, zahtevnosti, dakle, klasičnog baleta koji je verovatno u nivou jednog vrhunskog sporta, da tako kažemo. A kada je
Kada, recimo, vi ste dosta rano počeli da se bavite igrom, pokretom, kada biste vi preporučili da je dobro da se mlađi ljudi, dečaci, devojčice uključe u... Da vam kažem, recept ne postoji. Klasičan balet pripada mladosti. Klasičan balet zaista mora da se disciplinuje, odnosno da se deca odrede već u nekim najnižim razredima osnovne škole. Mislim da je to između 8 i 9 godina i to je nešto što ne prestaje, dakle, do kraja karijere, koja se obično završava negde oko 40. 41. 42. godine. Dakle, ne postoji recept. Što ranije, to bolje, ali i teže, zato što se deca već sa 8-9 godina usmeravaju u profesiju u kojom će se baviti, dakle, tokom svog celog profesionalnog života. To nije slučaj sa savremenom igrom. Savremena igra, dakle, daje male mogućnosti da se kasnije priključite, pa tako, eto, nekada se igrači odlučuju koji dolaze iz različitih, dakle, polja igre, hip-hopa, da tako kažemo, breakdansa, možda moderne igre, već sa 16-17 godina mogu, ako su uporni, da... Dakle, ja sam opet zakasnio. Pa, ja bih vama preporučio, dakle, jednu drugu formu, a to je Beograđani, a i Srbija je imala prilike da se upozna sa jednim sjajnim teatrom koji se zove Plesni teatar Gospođe, koji okuplja, dakle, izvođače od 62 pa nadalje. Jedini uslov je da nemaju nikakvu... Ja nemam baš toliko. Jedini uslov je, dakle, da nemaju nikakvo teatarsko iskustvo, a potreba mi im je uvek jedan mlađi muškarac. Tako da, eto, imate prilike možda da se povežete sa njime. To je šansa za mene. Imamo uključenje. Dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Pozdravljam vas, penzioner, ja iz Iriga, Mičko. Kako ste mi? Pa evo, nije loše. Nije loše. Trpimo nekako na ovih 25 stepeni. 25? Da. Bravo, bravo, kod mene je 34 ovdje u Irigu. Dobro. Hoćete vi možda balet da igrate? Balet? Da. Ma gde ću, penzioner, 82 godine, balet, zemljače. Pa evo, ima upravo takva plesna grupa, ima taj projekat, zove se Gospođe, i može, okuplja tako, recimo, starije ljude. Možemo zajedno da se uključimo. Pa ja... Nismo baš generacija, ali... Ma daj, bre, lepo bi se družili. Da se možemo rasladiti malo nešto, malo bazenčića ili nešto, malo sokići, nešto. Nešto, volao sam rakijicu, pošto sam tamo iz Korduna, volao sam rakijicu, jel imaš to? Ima, uvek ima rakije. Ako hoćeš da ti dođem u goste, u jednu domaću, razumeš, da ti donesem pa da vidiš šta je prava. Slobodno donesite, mi ovde volimo svašta da isprobavamo, čak smo razmišljali da promenimo naziv emisije da bude Uz jutarnju kafu i rakiju. Bravo, majstore, ej, što ovo... Ako voliš još popiti, ja volim i dan danas, ti mi možeš biti sin, vidim te po izgledu da tu si negde, sin mi ima 47, ti možda imaš negde oko blizu 40, možda imaš ture, 39, 40. Ili grešim? Tačno. U oktobru punim 40. Vidi, zemljače, ja kurir i žurnal... Imam jedno u šupi 500 vaših primjeraka. I tako da sam malo pregledavao i pa sam se setio, ne setio, nego pročitao mnoge koji su kod vas bili gosti, pa šta su sve radili. Pa juče vam bio Ilić, pa znam šta je sve pričalo. Pa nisam se mogao uključiti juče da mu ja kažem šta je sve govorio u kuriru, pa tužio. Eno ga sad je na Isajduru da vidi šta je radio kao ministar 2014. Evo sad ima Isajder. Da vidite šta je radio. Pa onda Živković šta vam je sve radio ono kad je cepo. A dobro, ljudi se menjaju. Mama, stavite, menjaju se ljudi. Nemojte štiki, tada poslušajte starije ljude, nemojte take, bre, ako hoćete povratak, razumijete nas, ponovo da kupujemo kurir, razumeš ti dalje i ovo sve, i da verujemo, kritiku treba svako kritikovati. Odmah ti kažem, nije u pitanju Vučića, meni je lično uzeo penzije, znaš koliko? Imam solidnu penziju, ja sam platio za, sad će biti 2,5 godine prošlo,
Blizu 400.000, vero ili ne, imam dobru penziju. A recite mi, imate li vi možda neko pitanje za gosta našeg? Pa nisam se na vreme uključio za goste, ja sam samo teo eto sugestiju, nemojte verovati mangupima koji bi sutra bi opet cepao kurir ona. Pa onda ne bismo mogli nikome da verujemo, jeli? Sve su to mangupi, gospodine, hvala vam što nas gledate. Dobro, uglavnom ljudi pokušavaju da dobiju, valjda je gospodin juče pokušavao kada je bio gospodin Velimir Ilić, pa nije mogao da se uključi, onda imaju potrebu tako da kažu nešto. Pa da mi se drugi Ilić, pa da pokušao, da. Da, da, da. Neki rođaci. Dobro, dakle, rekli smo, postoji mogućnost za angažovanje, jeli, i starijih kategorija, starijih, jeli, ljudi koji su zainteresovani za igru, a vi se, dakle, bavite, vi ste i koreograf. Sad, zanimljiva je stvar, baš dok sam dolazio jutros na posao i sad čujem, dakle, umetnost, muzika je jako moćna stvar. A evo sad da to nije neka, ovo je konkretan primer, recimo, Porto Riko je bio pred bankrotom, pred kolapsom. I desila se neka čudna stvar, od pre dva meseca pojačano je turističko interesovanje za Porto Riko za čak 50%. I oni polako izlaze iz problema. A znate šta je dovelo tome? Kažite. Pa ova popularna, planetarno popularna pesma Despacito. A da, jeste. I oni tamo predstavljaju, ne znam, tako mi to radimo u Porto Riku, kaže, pa neke razne lokacije, onako atraktivno je sve to. Recimo, kada bi se neko u Srbiji setio da napravi nešto tako, evo, imamo tu čak i koreografa, pa može neki dobar spot da se uradi. Moj kamerman je radio toliko najpopularnijih spotova u Srbiji, mogli bismo mi da napravimo neko veće interesovanje i za Srbiju. Šteta da propadaju ovolike fontane, jarboli i tako dalje, da nam dođu ljudi da se malo provesele. Dakle, muzika je moćna, moćna stvar. Pa ja mogu da vam kažem i da je igra moćna stvar. Prvo, igra je univerzalan jezik, dakle, ne poznaje granice i to je nešto što je bilo, da tako kažemo, inicijalna ideja za stvaranje još jednog interesantnog projekta koji se zove Balkan Dance Project. Balkan Dance Project okuplja mlade igrače i koreografa sa prostora bivše Jugoslavije, ne samo sa prostora bivše Jugoslavije, nego i regiona, dakle, Balkana. Ove godine smo, dakle, uključili i Bugarsku i Rumuniju. Važan je zato što je naše tržište malo i teško nam je da se probijemo na svetsko tržište, a imamo, dakle, zaista izvanredne igrače, sjajne koreografe i sjajne ideje. Evo, Balkan Dance Project ove godine će se predstaviti po treći put. Prošle godine, dakle, bila rezidencija u Srbiji. Predstava je bila predstavljena u okviru saradnje festivala Velenje i Madlenijanum opera i teatra, a ove godine je rezidencija u Sarajevu. Predstava će biti izvedena u Sarajevu, posle toga će gostovati već u regionu, dakle, zakazani su festivali u Hrvatskoj, Sloveniji i na kraju dolazimo u Srbiju. To je, dakle, važno da se zna da igra može da bude izuzetan potencijal, dakle, za saradnju na ovim prostorima. Pročitao sam nešto, izvinjavam se, to kad govorimo već o igri. Vi ste rekli negde da ako slika govori 1000 reči, onda pokret govori beskonačno, je li? Pa jeste, upravo tako. Dakle, ako sam vas dobro citirao. Jeste, dobro ste me citirali i igra pripada svima. Dakle, igra je nešto što je naš prvi kontakt sa ovozemaljskim svetom. Dakle, beba prvo što počne da radi je sigurno jedna vrsta određenog plesa dok je još u maminom stomaku. A to je lepo, to evo nisam znao. To su oni ritmički pokreti bebinje. Tako ono što mi kažemo, evo je vozi biciklu. Dobro, ali vi ste, Saša, ovako svestran umetnik. Vaša, ako mogu da kažem, druga ljubav, pored igre, je poezija. Otkud to tako, taj neki umetnički naboj? Nije lako nositi se sa tim? Mislim da je bolja formulacija da je moja druga ljubav pisanje. Pored pisanja, dakle,
stihova. Ne bih se usudio kažem da je to poezija. Ja nekako zapisujem svoja maštanja i razmišljanja, pa to nekako se uklopi u stih. Ali volim da pišem, vodim dakle jednu publikaciju za umetničku igru koja se zove Step Art. Evo, već petu godinu naš mali tim, moja saradnica Teodora Sujić i ja i naša dizajnerka Snežana Arnutović, saradnici iz Novog Sada i regiona, uspevamo volonterski da održimo ovu publikaciju koja izlazi svakog meseca, pokriva dakle sve događaje vezane za umetničku igru, a mi se trudimo da prosledimo dakle tu publikaciju i van Beograda, odnosno van naše zemlje. Osim toga, vi ste objavili dve zbirke poezije ili vaših razmišljanja, kako kažete? Tako je. Dakle, prva je bila u periodu 10 godina. Izašla je, dakle, rađena je od 99. do 2009. pa smo je premijerno, odnosno izdali smo je 2009. godine. A druga je bila već dve godine kasnije pod nazivom Prisustvo Šapata. Svi oni koji vole poeziju, koji čitaju moju poeziju, ja se nadam da ću uspeti da obradujem svoje čitaoce. Ćemo krajem decembra imati, dakle, u treću, da tako kažemo, zreliju i možda najozbiljniju poeziju koju sam do sada uspeo da sastavim i da uobličim. Da. Evo imamo još jedno uključenje. Dobar dan, izvolite. Halo, halo, dobar dan. Pomaže Bog i sreće vam praznik. Tupko je ovde, prijatelju. Hvala, Tupko, što se javljaš. A koji je danas praznik? Dobro, saznaćeš. Molim te za sutra bar spremi za tvoj, nažda je Crna Gora, je smalena, ali je časna i poštena. 13. jul danas. Neni. A upravo si ti ovaj čovjek pre mene što je rekao, majke mi rođene, izgledaš očuvano mlađe, niko ti ne bi dao ni 60 godina. Jeste, jeste. Pa danas je Petrovdan, 12. juli, Srbine moji. A dobro, kaži mi samo da li si kršten. Šta, nisam kršten. Dobro, onda sad da znam, znaš kako da pričamo. Ako si ti zakasnio za balet, onda pošalji sina u baletsku školu. I moj je malo stariji isto zakasnio, a teo sam ga, međutim, on hoće na kickboks. Ha, majko, Božja, nikako ne mogu da mu usadim to. I žalio bi se na tvoju emisiju, što bre, nisi dovolj neku balerinu da vidimo, majka mu stara, ali... Imamo koleginicu balerinu i razgovarat ćemo i sa njom. To čekam da vidimo onda šta će ona da nam preporuči. Još ako počne da se baviš jogom, juče sam vidio kako si disao, zadivljeno si gledao onu jogu instruktorku. Jeste, vežbao sam kod kuće posle. A? Šta kaže žena? Ma uzmi ti bre praker, čoveče, usisaj prašinu, pusti ti tehnike disanja. Eto, kako znaš, skoro da si je pacitirao. Pa 38 godina sam uplovio, a zašto to zovu, kaže, uplovio je u mirnu bračnu luku. Da li bi to mogo možda tvoj gost da nam objasni šta to znači, majka? Kod mene stalo duvaju neki vetrovi, neki talasi, čuda neka. Ne znam. Evo, čućemo ako je to tvoje pitanje, hvala na javljanju. Imam još jedno pitanje, nego samo teo sam da pozdravim štrajkače u Fijatu, da im kažem da izdrže. Odlične se teme vi držite sada, a oni se bore za naša radnička prava. A za gosta postavio bi pitanje, kad sam ja bio mlada, to je bilo tako skoro, pričalo se da su baletani u stvari predvodnici tog gej lobija. Da li ima to još uvek, pošto ja znao sam tu jedno, dva, tri baletana, pa smo preko njih nabavljali ove njegove drugarice, baletanke za neke žurke u Beogradu u svoje vreme. To više nije to, Tupko, pravo da vam kažem, evo ja, pustit ćemo i gosta, to više nije ekskluzivitet za određene kategorije. Sada, evo, i Ronaldo je, ima dečka baš kickboksera, kažu. Dobro, možemo, evo, šta je postavio gospodin od ovih pitanja? Za uplovljavanje u mirnu luku, verovatno kad uplovim znaću šta je odgovor. Imam još vremena, sad sam ušao u 40. pa valjda do 50. ću znati. Mi smo isto godište tu, 77. to. Na ovo drugo pitanje ne bih odgovarao, dakle to su sve privatne stvari svakog naravno pojedinca. I to ne možemo sad stvarno da ekskluzivitet gurnemo negde kao igrači, pa sad to tu nešto. Ne bih se bavio tim. Dobro, ali evo, počeli smo oko tog, da kažem, te neke umetničke iskre u vama i dakle, pisanje, igra, šta je to sve, odakle crpete vi tu motivaciju, inspiraciju za sve to, šta je to, ajde, to je malo uopšteno pitanje, ali šta je to što vas pokreće?
Pa umetnost je energija, ajde da se tako izrazimo, i vi prosto morate da se izražavate kroz različite, dakle, medije, različite oblike umetnosti. Nije nepoznato da ljudi koji se bave slikarstvom bave se i performansom, da ljudi koji se bave igrom bave se i pisanjem i poezijom. Naš poznati čuveni prvak baleta Aleksandar Izrailovski isto tako se bavio poezijom. Dakle, ne treba umetnost ograničavati na jedan medij. Dakle, lepo je biti predstavnik jedne umetničke grane, ali svakako ja mislim da umetnik ne može samo da se izražava kroz jedan medij. Dakle. Ali kada, sad u razgovoru ste pomenuli da baletski igrači, otprilike taj neki njihov profesionalni vek, trajanje je do neke, jeli, 40. godine. Pa da vam kažem, i to je, dakle, sve stvar biološkog sata. Ja mislim da vrhunska igra, dakle, klasičan balet, treba da pripada mladima. Treba da, već sa 20 godina oni stiču, dakle, svoje zrele, da tako kažemo, zrele izvođenja i svoje pozicije, a već sa 40-im trebali bi, dakle, da se povučemo sa tih pozicija, da se možda, eto, da preorijentišemo na koreografiju, pedagogiju, edukaciju ili možda nešto drugo vezano za produkciju, menadžment umetničke igre, ne samo igre, nego umetnosti. I da li može to da nadomesti taj poriv za pokretom, za igrom? Pa mislim da je to individualno, ne za igrom, nego za scenom i za tom, da tako kažemo, ljubavlju prema publici. To je energija koja ne može da se opiše, to je osjećaj koji prosto morate da doživite, i taj osjećaj i straha i treme i tog aplauza na kraju, koji je, dakle, najveći poklon za svakog umetnika. Ja sam imao svoju predstavu Ko to tamo peva, koju sam odigrao preko 150 puta, igrao sam ulogu Miška i pre određenog vremena sam odigrao svoju zadnju predstavu, jer smatram da zaista vrhunska igra treba da pripada najmlađima, a ja sa svojih 40 ne mogu više se takmičim sa kolegama koji imaju 20. Opa, fino je to tako kad čujemo i to. Dakle, bez sujete vi prepuštate, je li, scenu nekim mlađima. Apsolutno. Dobro, evo, šta ovo sada gledam? Ovo je iz baletske škole. Ovo je, dakle, snimak iz Doma vojske. Dakle, evo, još jednom, koliko je lepo kada se vojska i igra međusobno podržavaju, kako može da nastane jedan sjajan projekat. Dakle, ovo je snimak iz Vranja, gala koncert koji je održan pre 2 dana u prepunom Domu vojske. Još jednom se, naravno, zahvaljujemo i njima, i gradonačelniku grada Vranje, kao i Ministarstvu kulture i informisanja, koji su podržali ovaj projekat, koji je trajao 10 dana. Trenutno gledamo, dakle, koreografiju kolege Tomeka Pomersbaha iz Poljske, a pre toga smo, dakle, imali priliku da pogledamo najmlađe, a najbolje, dakle, buduće zvezdice, koje će svakako biti budućnost klasičnog baleta, a ovde vidimo budućnost savremene igre. Dakle, ovo je savremena igra. Eto, za kolegu koji se malo prejavio, imamo jednog sjajnog dečaka koji je ovde pravi alfa mužjak u ovoj grupi. E, ovo bi ja mogao, meni se ovo sviđa. Pa ništa, onda sledeće godine, dakle, aplikacije su do 1. juna za sledeći Summer Dance Camp Franje, pa možemo možda da napravimo i tu kategoriju seniori. Jeste, veterani. Ispunjavamo želje, neostvarene želje, jel? A ovaj, da li postoji neki nastup, neka, recimo, nešto što vam je baš posebno ostalo u sećanju? Nešto što biste izdvojili iz te, da kažem, bogate karijere? Izdvojio bih premijeru, opet se vraćam, savremene plesne predstave ili baleta Ko to tamo peva, koja je izvedena 2004. godine u koreografiji hrvatskog koreografa Staše Zurovca na muziku sjajnog Vokija Kostića. Dakle, to su bile 3 predstave vezane, premijera, repriza i repriza 2. Pred prepunim Narodnim pozorištem, zaista ta energija je bila neviđena, a sa istom predstavom, dok smo gostovali tokom 10 dana u Kolumbiji, bilo je potpuno neverovatno kako kolumbijska publika peva sa nama, da sve ovo samo snevam, i cupkaju ispred pozorišta čekajući da im damo muziku Vokija Kostića. To su, dakle, ima tu još divnih bisera, naravno, i sećanja, ali ovo su neki najupečatljiviji trenuci moje karijere koje nikada neću zaboraviti. Tako da,
Pa vi ste kao neki pravi umetnički ambasadori, dakle kad krenete negde, vaša muzika i vaš pokret osvajaju, je li tamo, pa čak ja i u se Kolumbiji? Nadam, da. Ja se nadam da jeste tako, zato što, kao što smo malo pre i rekli, igra ne poznaje granice, vi nemate barijeru jezičku. Igra se prepoznaje samo u kvalitetu i izvođenju. Ja mislim da smo mi to postigli, gostujući ne samo u Kolumbiji, nego i u Meksiku sa predstavom Kraljica Margo, u Italiji, u Egiptu. Dakle, obišli smo veliki, veliki broj zemalja i festivala i nosimo zaista najbolje utiske. Evo imamo još nekog od gledalaca na liniji. Dobar dan. Hello. Izvolite, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan. Ja zovem iz Zemuna da pohvalim vaš program, pozdravim vas i vaše goste normalno. Hvala. I da vam poželim da ostanete na ovom putu. Lutali ste u ranim periodima levo, desno, ali sad ste mislim na pravom koloseku. A glavni povod da, što vas zovem, to je da vas upozorim ako ne znate. Ovo je malo pređašnji gost koji vam se javio, gospodin Tupko. Da. Je... čista jedna provokacija, to je čovjek koji se inače redovno javlja na KCN, vašem kolegi, pod navodnicima kolegi. To je svačije pravo, gospodine, da. Ne, ne, znam, ali da probate da ne nasedate na provokacije i da probate njegov neukus koji je malo preogoličen i izašao na videlo, da to malo razgraničite, jer čovjek koji se javlja tamo nema šta da kaže i ovdje kod vas. Ja ipak se ne bih tu složio sa vama, svako ima pravo da kaže neko svoje mišljenje ukoliko ja, ono pjeli ne vređa nekog drugog. Svakako, ja sam za demokraciju, ali samo da, da se baš ne petate tako naivno. Da. Dobro, ja, hvala vam što ste se... Inače, gurajte, apsolutno sam na vašoj strani. Hvala, hvala mnogo, hvala vam što nas gledate. E, imamo da najavljuju prognozu vremena da mi čujemo kako nas vreme danas očekuje. U većem delu Srbije danas će biti pretežno sunčano i malo svežije. Ponegde na severu ujutru mogući su kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom, dok će se na jugu i jugozapadu zadržati veoma toplo vreme. Tokom noći u severnim i zapadnim krajevima očekuje se na oblačenje s osetnim padom temperature, pojačanim severozapadnim vetrom, ponegde s kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Duvaće slab umeren vetar. Najviša dnevna temperatura kreteće se od 32 stepena na severu do 38 stepeni na jugu i jugoistoku. U Beogradu će biti pretežno sunčano i malo svežije uz slab vetar. Najviša dnevna temperatura kretaće se oko 34 stepena. Tokom noći očekuje se oblačenje s osetnim padom temperature, pojačanim vetrom, a moguće kiša ili kratkotrajni pljuskovi s grmljavinom. Meteorološke prilike mogu imati nepovoljan uticaj na hronično obolele osobe i meteoropate. Posebno oprezni treba da budu srčani bolesnici, osobe sa varirajućim krvnim pritiskom i asmatičari, kojima se savetuje da slede savete lekara i ograniče svoje fizičke napore. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu nervoze, malaksalosti i glavobolje. Evo nas ponovo u studiju. Razgovaramo sa baletskim igračem i koreografom Aleksandrom Sašom Ilićem. Dobro, ajde, to ste verovatno pitali milion puta, ali eto, ovaj milion i prvi puta te ja pitam. Koga imaš od uzora ti u svetu igre? Pa, kada ste na početku svoje karijere, svakako da su vama uzori svi oni koji su na sceni prisutni, aktivni i trenutni igrači. Tako smo i mi. Mi smo dakle bili mali, da tako kažemo, u školi kad su kod nas bile najveće zvezde u to vreme, Aške Nataljanc, Konstantin Kostjukov, Konstantin Tešea, Duška Dragičević. To su zaista jedni predstavnici koji su obeležili dakle jedno vreme naše baletske epohe, a u današnje vreme to su potpuno neki novi umetnici koji su isto tako pouzdano znam uzori mladim ljudima. Pomenuo bih Hanu Pavlović, Milu Dragičević, Milana Rusa, Dejana Kolarova, mog sjajnog kolegu i mog školskog druga. Tako da svako vreme nosi neke uzore. Ja sam prevashodno dakle bio opčinjen igrom Natalije Makarove, čuvene
ruske pa američke zvezde, a imao sam tu priliku tokom takmičenja i seminara u Varni davne 1994. godine da se čak upoznam sa njom i da dobijem njen autogram koji danas naravno je među mojim najznačajnijim tim predmetima koji će biti svakako u legatu Instituta za umetničku igru. Evo, kada smo sad govorili o tim vašim uzorima, pa tu je dosta, kako da kažem, čini mi se su Sovjeti jedno vreme tu drmali tom scenom. Baš se tiče tih ili nama poznatih baletskih igrača. Ne znam, Barišnjikov, Nurejev, ne znam ko, Kostjukov ima, je li poreklo od tamo. Je li to njima, kako da kažem, jesu oni imali neki poseban program da su obraćali pažnju na negovanje igre ili je to nešto drugo? Pa možemo da posmatramo i tako. Isto tako, Francuska je isto tako velika kolevka klasičnog baleta. Mislim da je neprevaziđen sistem Vaganove koja je, dakle, iz Rusije, koja je ustanovila, da tako kažemo, sve ono što mi danas koristimo kao zakonitosti klasičnog baleta. Sovjeti su, a da kažemo Rusi, imali su jednu određenu strategiju i planiranje kao i u svemu, tako i u umetnosti. Za njih je klasičan balet bio nešto jako važno, što su ulagali i dan danas uložu i svakako da su najveće tržište igrača u svetu. Ja sam naklonjen, dakle, ruskoj školi, volim rusku školu, smatram da je to, dakle, ono što je najpravilnije, najtačnije, ali isto tako sam poklonik i francuske škole koja, dakle, ima jedan određeni drugačiji manir i, eto, mislim, ne znam da li sam odgovorio. Da, mi to, znači, govorimo o ozbiljnim državama, velikim nacijama, ozbiljnom ulaganju u umetnost, kojim se možda pokazuje, onako demonstrira neka nadmoć u nekom segmentu. Pa mislim da jeste, u pravu ste, dakle, svako dakle, ozbiljno društvo ozbiljno i planira i razrađuje strategiju vezano za svako polje, pa tako i za umetničku igru, ali s punim pravom mogu da kažem da nismo mi puno unazad u odnosu na to. Imamo, dakle, sjajan tim, sjajne kapacitete, a evo, videli smo i ove projekte u koje zaista država ulaže dosta sredstava i novca da bi se naravno pokrenulo sa neke mrtve tačke, ali nije na mrtvoj tački. Dakle, zaista, mislim, naši igrači su isto tako svuda u svetu prisutni, odlaze i polažu audicije u značajnim baletskim i teatarskim kućama. Nastavit ćemo, ali prvo uključenje. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Izvolite. Nebojša iz Bora. Izvolite, Nebojša. Znate šta, ja sam teo da pitam vašeg gosta kako u zemljine kulture može da se snađe, da li to mora da ide u inostranstvo da pokaže šta zna, kako igra, kako ovo. I ne samo on, nego uopšte kultura u Srbiji je na toliko niskoj tačci da to nije normalno. Zato ga pitam kako se snalaze svi njegove kolege, da li su to umetnici, da li su pesnici, da li su igrači, da li su baletani, da li, ne znam ni ja već ko sve. Sve ono što potpada pod kulturu. Kako se oni snalaze? Hvala, Nebojša. Hvala na pitanju. Dakle, moram odmah gosta koji se uključuje da ispravim da se ne kaže baletan, dakle, to je pogrdan naziv, nego se kaže baletski igrač. Ali očigledno je da gost koji se uključio i ja, lično živimo u dve različite zemlje. Ne slažem se da je Srbija zemlja nekulture. Ja sam jedan od predstavnika, dakle, u našoj zemlji, umetnik koji se bavi punih 20 godina, ove godine 20 godina, slavim svog umetničkog rada. I mislim da smo, ne samo ja, nego i moje kolege, značajan doprinos za kulturu. Dakle, uložili smo svoje živote, bili smo, dakle, upravo povratnici tih sveta. Ja sam magistrirao u Londonu, u Engleskoj i sa željom sam se vratio u svoju zemlju da bih nastavio ovde da živim i da radim. I mislim da sam uspešan u tome. Ne smatram da je Srbija zemljane kulture i da je kultura na najnižem nivou. To upravo pokazuje aktualni festival koji, dakle, traje, a to je Belef, sa, dakle, da tako kažemo, jednim interesantnim sloganom Letim kulturno. Možemo li još nešto, evo, ostalo nam je još malo vremena, da vidimo šta bismo još mogli o Belefu da kažemo, da pozovemo, jeli, gledaoce?
Pa evo, dakle, ja bih samo najavio, dakle, da 24. u nedelju gostuje, dakle, Svetosavski omladinski hor. To je interesantno da taj hor okuplja preko 35 umetnika iz celog sveta. Mi ćemo imati priliku da ih vidimo u okviru, dakle, zajedničkog projekta, koji je, dakle, koncert. To će biti izvedeno, da podsjetim, 24. u velikoj sali Studentskog kulturnog centra. Koncert benda Shinobusi u utorak 18. jula. Zatim nas čeka sjajan koncert moje koleginice primadone Jasmine Trumbetaš u Skupštini grada Beograda. I naravno, eto, Bajaga je na preskonferenciji pozvao, dakle, da dođu svi na zatvaranje Belefa, jer to će biti 23. jula. To veče će biti pun mesec, a on je taj koncert nazvao simbolično Mesec je mlad. Nadam se da će doći puno mladih ljudi i puno naše generacije da, naravno, zatvorimo ovogodišnji Belef u sjajnog muzičara Bajagu i instruktora. Ali morat ću ovako nešto ili da te ispratim ili da te ispravim, ili, pošto mi se činilo kada si rekao naše generacije da je to nešto kao već prošlo, čudno da naša generacija negde ide. Ali ne damo se mi još, evo sada recimo, dosta mojih drugara je išlo na Exit, na primjer, jesi li možda bio i kako se uklapa sa tvojom profesijom, ajde, i klasična muzika, klasični balet, neki novi trendovi, tako šta slušaš inače od muzike? Apsolutno smatram Exit kao jedan od najznačajnijih festivala u našoj zemlji. Veliki broj naših studenata je upravo provelo 3 uzastopna dana, što nas je malo i plašilo na festivalu. Kako će da dođu? U petak putujemo na značajan festival i moraju da budu u punoj kondiciji i formi. Nažalost, nisam ispratio Exit festival, jer je paralelno vezan za seminar koji se dešava u Vranju, pa ne mogu da budem na dva mesta u isto vreme. Poklonik sam popularne muzike, slušam pop, naravno, pored klasike. I naravno sve ono što je aktuelno, a pesmu koju ste pomenuli malo pre, dakle ovu poznatu koja je trenutno hit, isto tako slušam u svom autu na putu od kuće do posla. Tako da nisu igrači ljudi koji samo slušaju, dakle, Petra Ilića Čajkovskog ili, da tako kažem, neku drugu vrstu klasične muzike. Vrlo smo, dakle, obični i pripadamo, dakle, svako svoje generacije. Šta na primjer, vi slušate? Pa ja je uglavnom punk, rock i tako dalje, ali to je tu negde sve. A isto tako, hteo bih da moram da se vratim na gosta koji se malo pre uključio. Mi imamo sjajnu profesorku koja predaje klasičan balet u Baletskoj školi na Institutu za umetničku igru. Zove se Iva Bojović-Petković i upravo iz Bora, dakle, jedan od najboljih baletskih pedagoga je upravo došao iz Bora i predaje u Beogradu i živi. Divan je profesor, divna majka i nadasve divan umetnik. Odlično, evo, Nebojša, dakle, za Nebojšu iz Bora. Nebojša, da, zaboravio sam. Da ima eto, nekog i u pa Boru. Pa mislim kosa. da malo tu ipak damo optimizma. Ima nade. Dobro, Saša, hvala na ovom gostovanju. Hvala. Nadam se da ćemo se videti ponovo sa nekim novim projektima. Hvala. A mi ćemo sa igre polako na vesti, pa se ponovo vraćamo u studio da vidimo novog gosta.